Vreme je da stavimo kupus. Kupus kad se ukiseli koristi se za puno stvari. Potreban nam je kupus, so, jedna rešetka i jedan težak kamen. Ovaj sam kamen ja dobila od moje nane i potiče iz Toplice. Moj muž se uvek šali da je u miraz dobio kamen iz Toplice. Trebaju nam zdrave glavice, jesenjeg kupusa, onaj letnji je mekan i kvari se. Nije dobar za kišeljenje. Moramo svaku glavicu lepo da očistimo, dok ne dobijemo potpuno zdrav i svež deo. Glavice pre kišeljenja mora da odstoje 10-ak dana pre sečenja u bašti. Zato pitajte svog prodavca od koga ste kupili kupus koliko dugo treba da vam odstoji. Odrežite koren i izdubite jednim nožićem koji ima oštar vrh. Ovo je naš domaći kupus, lep je i futoški. Evo ja sam uzela i beli, i roze, i ovaj koji je roze malo tamniji i on stvara mnogo lepu boju rasolice. Očistite lepo, svaku glavicu izdubite, neka bude zdrav kupus. Kao i za svu zimnicu. Bure lepo oprano, pripremite i ređajte glavice sa izdubljenjem da bude na gore. Za soljenje kupusa uvek koristim tuzlansku so, jer je najbolja. Nekoliko godina kad su bili oni prokleti ratovi, nije je bilo. I onda sam stavljala neku drugu so i samo mi ispliva pena po površini. Znači, isključivo koristim tuzlansku so. Ređate kupus, ovo je meni prva tura. Ja kasnije u prvoj polovini novembra stavim više. Ovde sam stavila 7-8 glavica i to sam vam snimila da vam pokažem. Neku sam glavicu i presekla na pola, da mi brže stigne, meni to treba. Mi mnogo koristimo kiseo kupus i volimo, on je najbolji probiotik koji postoji. Prirodno. Sipajte da lepo poravnjate sosa, znači da popunite potpuno ove rupe, stavite rešetku, stavite, evo ja ću stavim onaj moj toplički kamen, opran, mnogo ga volim, ko zna koliko je star. I sad kupus stoji dan, dva, ovako usoljen, bez vode. Posle 2 dana dodajemo pomalo. Količina soli za kupus je najbolja, na 20 glavica kupusa ide kilogram soli. Ili na 10 litara vode ide 300 do 400 grama soli. Znači, zapamtite, možete i ovako i onako. Kupus mora da se prelije potpuno, da ga voda oblije, ne sme nigde da viri, jer se to odmah pokvari. Listovi koji isplivaju, sitni listići, delovi listova, to sve skinite, očistite, da nema po površini, znači ništa da pliva, to je vrlo bitno. Voda je hladna koju sipamo. Ja to sve radim na terasi, ništa mu ne fali, ja podrum nemam. Znači, skinete ove otpatke i ostavite ga 2-3 dana. Posle 2-3 dana voda je počela da se muti, znači proces je započeo, proces kiseljenja. Ja kupus ne pretačem nikako, nego jedno crevo, parče od 1,5 metra, gurnem i onda se lepo dune jače, 2-3 puta, pomerate crevo na različite ćoškove,
Dovoljno je na 3 mesta, po 3 puta dunete, sklonite, opet će da isplivaju ovi sitni listići, evo opet ih sklonite, poklopite i dovoljno je pretakanje kupusa 1, 3, 4 puta, ne treba više. Kad se izbistri rasonica, kupus se više ne pretače. Ako vam se pojavi belo po površini, skinite, ništa nije strašno. To zavisi od godine, zavisi od temperature i od kupusa, kakav je te godine. Prijatno i uživajte. Napravite kupus salatu i hvala što pratite moj kanal. Pozdravljam vas, da ste mi živi i zdravi. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.